Polarna bajka. Jedan mali zeka se spremao na daleki put. Imao je san, maštao je o severnom polu. I kako je već zima bila duga i hladna, poželeo je da putuje daleko, da dođe do severnog pola i pronađe najsjajniju zvezdu. Put je bio dalek, pa je spremio ranac i radosno stisnuo na put. Skakutanjem kroz šumu sreo je medu. "Kuda ideš, mali zeko?" upitao ga je medved. Bilo mu je čudno što je medved budan zimi, ali meda nije voleo da spava. Bio je željen avanture i pridružio se zeki. Zajedno su hodali kroz šumu, dok je sneg škripao pod njihovim nogama. U jednom trenutku pred njima se pojavio gladni vuk, koji je zurio u zeku. Medved je stao ispred i rekao: "Ne brini, mali prijatelju, ja ću te štititi." Vuk je samo rešao i pobegao brzo. Dok su zeka i meda nastavili put, iz snežnog grma se ponovo pojavila lisica. "Kuda ste krenuli?" pitala je umiljatim glasom. Zeka joj je ispričao o severnom polu i najsjajnijoj zvezdi. "Ja znam prečicu," reče lisica veselo. Zeka i medved se pogledaše i odlučiše da joj veruju, pa im se i lisica pridružila. Neko vreme su zajedno hodali, smejali se i pomagali jedni drugima. Ali kada su stigli do zaleđene reke, lisica ih je povela pogrešnim putem. Zeka je upao u dubok sneg, a medved se jedva izvukao. Lisica se tada samo nasmejala i pobegla, ostavljajući ih samo. Zeka je bio tužan, ali meda mu reče: "Ne brini, mali prijatelj, nisu svi dobri, ali mi smo zajedno." Zajedno su pronašli pravi put, prateći sjaj zvezde na nebu. Na kraju stigli su do severnog pola, gde je jedna zvezda sijala jače od svih drugih. Zeka je shvatio da je njegov san ispunjen, a da je pravo bogatstvo prijateljstvo, hrabrost i dobro srce. Laku noć.